Evo ovako ljudi. Može tako ovo istruja krv. Istruje vazduh. Struje. A šta ako ne možeš da uvotiš taj vodu? Pa ti ga već imaš kod sebe. Kako ne možeš da ga uvotiš? Samo prestaneš da... U trenutcima panike? Da nema panike. To je to. Da ne stigneš do panike. Nema panike, uvodi si. Ajde, da ne smiješ da imaš paniku, jer ti kad znaš da to izbaci na površinu, to ti je najbitnije, a posle se snalazi. Sad tako je to sratili. Popijemo neku piću, ono u smještaju. I onda se upućujemo malo da zovimo po Stavrosu, da upoznamo to mjestašce, pošto ga, eto, realno, treći dan nismo upoznali. Nismo baš upoznali. Hvala Bogu dragom, ovaj, locirali smo kafić u kom smo vidjeli pikado, jedan pikado aparat, neka je. Nema veze. Ali je tu. Pote, pojedoše me za 15 minuta, pa šta je ovo ljudi moji dragi? Pojedeš. Sada ćemo da pripremimo steliđone. Ide Zoća da igra pikado u Grčkoj, ej, pa i to sam u životu dočekao. Zato nije uspjeh, mislim sitnica, ali je lepa stvar, nemojte se zajebavati samo. Zove moju mamu. Nazovi moju mamu. Idem da ne zove moju mamu. Moju mamicu, mamu. Sad bi ona meni rekla, ali možda će kasnije. Ova da. Ova mama radi. Ona se ne zajebava ako mi. Ćao, što radiš? Opa, izgleda se zajebava. Izgleda se zajebava. O, svi ste tu na okupu. Kao nekad. Čekaj da je. Da. Platit će. 1000 i nešto megabajta, ali ajde da ne prošiš. 1000 megabajta, pa dobro, ima to. Ne znam koliko imaš. Nema. Nema? Pričaš da ne zaštićene lokacije, Miro. Zajebava. Ne, razmišljam, ne znam koliko ti skida ovo, pa bolje da se čuva kad budeš kući na Viberu. Na Wi-Fi. A platit će vam za svoju čeru. Ajde.
Ajde, ćao. Ćao. Pozdravi babu. Ćao, ćao. E, desi, šta radiš? Ovo je uvijek prije. To je lepo, nego razmišljam. Ne znam koliko mama ima minuta. Možda potreba. Ja sam spreman. Evo Jelena. Dok Zoran pokušava tamo da im objasni kako da namesti pikado. Sve u svemu, kao što ovde vidite, ovo su sve deca oko nas koji igraju na ovim aparatima i Zofija, najveće dete. Svakako si ubedio gazdu da ti ovo guta duplo, a ti ko zna šta radiš. Čudno, ali baš nas boli dupe. Slažem se. Je li tako? Ovdje ima tako dobrih tašni. Ima dobrih tašni, ali nećemo o njima sad. Pošto smo naišli na gužbu. Sutra ćemo. Sutra ćemo. Sutra ujutro će narod da pari oči opet. Na njima? Možda čak saznam i cijenu. Možda. Možda sazna cijenu, a možda i ne. I izlazimo iz te neke šetališne zone. Jer ona je sasvim kratka, svega, to ja ne znam, 200 metara. Tako nešto. Eto, 200 metara. 5 koraka. Ha, dobro, nije baš 5 koraka. Ali eto, 200 metara, 300, ajde, ako je, dugačka je. Vidim da svi ovaj znatiželjno zagledaju šta i mi to radimo. Zbog čega i zašto. Ali ja očigledno pričam sam sa sobom. Pošto je Nada je naravno ostala da gleda nešto. Ali nema veze. Bole nas uši. Nadam se da je bar nešto videla lepo. Rekao, nadam se da si bar nešto lepo videla. Snimila, ja sam, ali nisam gledala. Ono se onako otvori. Predivna jedna baštica. Za klopicu, za zezanje. Uglavnom su kafići tu, a sprema se klopa preko puta. Tamo su njihovi ono kafeji ili kuhinje ili šta god. Što je mnogo zanimljivo. Jest. Ali zanimljivo je nama. Kako li ovim jadnim konobarima koji sve to moraju da peglaju preko ulice i prenose i odnose, svaka im čast. Šta li je sad videla? Ali šta li je sad videla? Aj sad mi reći. Ali uglavnom prelepo je. Noću ovo izgleda mnogo drugačije nego u toku dana. Inače, evo i ovaj dekica, evo ga tu, parkiran je s ovim svojim pick-upom. Njega svako jutro srećemo, prodaje u toku prepodneva krompir i šta ja znam, luk, ne znam što sam video, a sad izgleda je pun voća. I mislim da je možda iskapirao da ga snimam i sad se tamo namesti, ono, hvali se kao, montira se, ali dobro, neki je živ i zdrav. Se osjećaš kao u nekom shopping centru? Ne. Iskreno sad moram priznati da sam onako pozitivno oduševljen. Baš pozitivno oduševljen. Jer u toku dana ovo sada kuda se mi krećemo uopšte ne liči na ovo što se sad dešava. Znači ovo je sve odnekud izniklo, izletelo, sve je namontirano, svi sede, kuliraju. Tako da ovaj grad živi, u stvari na večer tek.
Znači, tek na večer on živi. Evo ga i s ove ulice Smile Market. Jesmo mi ovdje bili ili u onom gore, ali radi marketi, tako da ne brinemo se mi za naš market, idemo do njega, ako ne radi onaj, vratit ćemo se ovdje. Nije. Ona ne može da shvati da je naš market gore uz ulicu, razumeš, sa šta, desne strane. I ona je vidjela prvi sa leve. E, moja Nado. E, moja Nado, evo je dolazi, nešto će mi reći. Izvolite. Ovdje je preko puta Svanija. Da? Ima turistička agencija, malo ovako kancelarica. Bravo, Nado, evo Vajdice od naše Nadice. Ja, vjerovatno je to tu. To je tu. Našla je sve. Našla je sve, Nada, saznala je sve. U jebote, uplaši me ovo. Pogledaj ti radnjica, pogledaj ti đavola. Šta još da kupimo, šta još da kupimo? Šta još da kupimo? Imamo od badminton. Imam kofice i lopatice da kupim. Ima da kupim sve do sutra s onim bogačićem, pravim zamak. Da dođemo tamo, kao šta ćemo? Nećemo ništa. A poneli ko za petogodišnje dete, je? Da. Da i to bio smajno. Tako da idemo mi sad tamo. Da završimo to. Pa se viđamo kasnije, idemo preko nada. Pa se viđamo kasnije. Dobro, malo kršimo pravila, jebi ga. Što bi stali na pešački da ne znamo kako.